šta se desi kada plišani medved postane živ? E pa pazite ovako sad. Ovo je naša mama i ona nas je ostavila da se igramo. Rekla je, imate svog medvedića u kući. Ali pazite ovo, medvedić izgleda malo čudno. Ćao mama, vidimo se, ali jesi sigurno da me ostavaš sama sa ovim ovde? O, ne! Mama, gde si nestala? Mi trenutno imamo 4,5 minuta da nađemo sve ključeve od svih vrata i pobegnemo iz ove glupe kuće. A medved, evo ga, krenuo je odavde. Inače, medved je pravi čovek. Imamo 6 različitih igrača i jednog medveda. Cilj je da igrači pronađu sve ključeve i da pobegnu, a da ih medved ne ubije. Jer šta se desi ako nas medved ubije? Umiremo. To je jako loše. Ja sad nisam siguran gde je medved, jer on može da prođe. Oh my god, nekog je pojeo upravo iza. Znači, pazite ovako, ključevi se nalaze svuda. Ne! Krenuo je ka meni medved. Oh my god, kao što vidite gore, imam 4 minuta i 30 sekundi da pronađem ključ i da probam da pobegnem. Ja vidim kroz prozor da je on negde u kući trenutno. Jedini problem je što nisam siguran da su svi ostali živi. Mislim da je sve pojeo, a ja sam jedini ostao da pronađem ključeve. Aaaa! Evo ga! Ne! Ne, ne, ne! Inače, medved je mnogo brži od mene! Please, nemoj da me uhvatiš! Aaaa! Moram da pobegnem pre nego što me uhvati ljudi. Nisam uspeo da uzem ni jedan ključ u ovoj rundi. Pogledajte mi facu. Ovako se osjećam sam trenutno. Ne, evo su svi ostali. Jedan lik drži ključ. Molim te, otključaj brzo, otključaj vrata, glupadne. Medved mi je za petama. Pogledajte ovo, uhvatit će me svake sekunde. Ne, moj, please. Mislim da sam upao u rupu i da ne mogu da se... E, zapravo ću moći da se provučem ovde kroz ovu rupicu. Ali možda me uspe, možda me pojede. Ne, ne, pojeo me. Treba sam se provučen kao ova devojka. Okej, u sljedećoj rundi bežimo iz kuće sigurno. A sada svi izuništavajte like, jer ako to ne uradite, ovaj ukleti medved će upasti u vašu kuću i napašće vas večeras. Tako da bolje ostavite like da vam se to ne desi. A ovo ovde što piše šansa da ja mogu da budem 71% medved. Maga, nadam se ću sad biti medved jer to će biti još zabavnije. Druga runda počinje, a da li će ovog... Ne, nisam bio medved iako si imao 70% šanse. Gde se nalaze ključevi? To mene zanima. Oh my god, medved je krenuo već. Ovde se nalazi zeleni ključ i mislim da sam uspio da ga uzem. Ne, to treba da otključam zelenim ključem. Sad sam tek skontao. Recimo, ovde unutra se nalazi nešto, nisam siguran šta sam vidio upravo. A, našao sam žuti ključ! Je li ovo žuta boja? Mislim da jeste. Okej, kao što vidite, za svaka vrata treba posebna boja ključa. Nisam siguran k čemu služi ovaj ključ ovde, ali sada ću pokušati da prođem... Ne, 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 medved je ovde. Samo da, da li me skontao? Nije me skontao. Ha, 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 kako je glup. Sad ću da mu prođem ovde iza i da vidim koje vrata otključavaju ovaj ključ koji ja sad imam. Znači, ja imam trenutno žuti ključ. Da li ovde... Šta? Nisam znao za ovo. Medved može da postavi med i da me zaglavi ovde ispod. Jeste skontali? Evo ga, žuti ključ. Otvorio sam WC šolju koja mi je dala rozi ključ. Okej, ljudi, sad imam rozi ključ. Moram da budem jako pažljiv. Rozi ključ očigledno otvara neka roze vrata. E sad, gde se ona nalaze? Mislim da sam video. Mislim da je sigurno na ovom roze zidu rozi ključ. A poslednji ključ koji nam treba je crni. Da otvorimo glavne vrata i da pobegnemo. Okej, jel možda ovo... Ne, nisu ova vrata očigledno. Meco, gde si ti nestao tačno? Šta otvara rozi ključ? Nisam siguran. Jedino znam da nam za kraj treba crni ključ kao što vidite ovde. Ne znam gde se on nalazi, ali pokušat ćemo sad da ga pronađemo. Ja nije problem što se zbunjen jer ne znam gde je medved, ljudi. Gde je medved nestao sad? Imam 3 minuta da otključam se. Oh my god, evo ga. Ne, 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 beži od glupog medveda, beži od glupog medveda. Sad ću da se spustim ovde dole jer to malo pre nisam uspio. I kao što vidite, on je sad glup. Jer ha, ja mogu da dođem ovde. Zapravo, možda je pametan. Ha, nije pametan. Idemo sad da vidimo šta da otključavaju ova roze vrata koja imam. Da, ne, stavio je med ovde. Please, ne, samo ne ovo. Još jedan sekund. Uf, uspio sam nekako. Dobro je. Evo, rozi ključ. Brzo, upadaj ovde. Šta je ova soba? Čekaj, čekaj, čekaj. Zeleni ključ. Okej, zeleni ključ, ljudi. Ovo je jako dobro. Sad samo nisam siguran gde je meca nestao. Ali, također nisam siguran ni šta bi otključava zeleni ključ. Čini mi se da možda kovčeg. Jeste, kovčeg je. Brzo, sam nevim gde je medved. Oh my god, nije nigde ovde iza mene. Tako da sad možemo otključavati ovo i dobio sam... Čekaj, zašto ne radi? Ovo je neki tamno zeleni ime. Evo ga ovde iza. A dok trčim sada od njega, ne zaboravite da je sok također dostupan u preko 2000 malih radnji širom Srbije. I ljubičasti i zeleni. Samo što je zeleni sad providan. Jer imam iza sebe zeleni ekran. Upao sam u njegov med i ubio me. A da li je moguće? I ovu rundu je pobedio glupi medved. Ja sam medved. Oh my god, ljudi. Ovo je treća runda sada. Ja sam trenutno medved. Imam 4 minuta da uništim sve pre nego što oni pronađu ključeve i pobegnu. Oh my god, ovo sam želeo sve vreme. Pogledajte kako opasno izgledam. Svetle mi oči, izgledam onako besno. I sad je vreme da im pokažem ko je najbolji medved na svetu. Kao što vidite, imam 10 meda koje mogu da postavim na podu i to ću da koristim na najpametniji mogući način. Stavljat ću tačno gde oni treba da idu, ali prvo polako. O, gde ste moji drugari? Glavi kako beši. Ok, prva stvar koju ću da uradim jeste da postavim recimo med ovde. Znači, video sam, tu je mene uhvatio više puta, jer ne znam da ste skontali, imate ovaj tajni prolaz ovde. Evo ga!
uhvati ga, uhvati ga, uhvati ga. Ne, pobegao mi u rupici dole. Kako mi je pobegao u posljednjem momentu? E, sad ću tu da mu stavim med. Znači, sad kad pokušaju tu da pobegnu, neće moći. Stavio sam med tačno ovde. Ali prije toga, veliki pozdrav za Vasilije i za Matiju, kojima je stigla nova letnja kolekcija. Ne zaboravite da vas letnja kolekcija sada čeka na Rockfam shopu. Imamo majicu i shorts koji menjaju boju, a kao što vidite kod njih dvojice i peškir. Čim i vama stigne nova kolekcija kao njima, pošaljite mi vi slike da i vas pozdravim u klipu, ali ne zaboravite da ostavite subscribe kako ne biste propustili kad stavim vašu sliku u sljedećem videu. I nadam se da će meni iskočiti na ekranu da se neko ulepio. Evo ga, prošao je tamo kroz sobicu. I ovo ćemo da uhvatimo. Yes, uhvatili smo jednog. Njam, njam, njam. Ostalo ih je trojica ili četvorica. Imam četiri minuta. Evo ga još jedan. Uhvati ovog glupana. Njam, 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 njam. Pojao sam još jednog, ljudi. Koliko ih je ostalo? Ostalo ih je troje, čini mi se. Da vidimo gde su. Znači, da li ima nekog u sobici za igranje? Dex hoće da se igra. Gle što medved ne može da uđe ovde. Pa ja ću to sada koristiti za sljedeće runde. Znači, ako me juri medved, uđem u ovu sobu, čučnem u ovu kućicu i medved ne može ništa. I zato ću to staviti med ovako. Gde ste glupani mali? Sad ću sve da vas pojedem. Evo ga, jedan ovde. Haha, mama te ostavila da si igraš sa mnom. Ho. Čekaj, ne, ne, ne. Ej, stani malo. Čekaj malo, sad ću da te uhvatim. Nike je pokušao da pobegne i čini mi se da drži žuti ključ u ruci. Gle kako je blizu. E, sad ću ga uhvatiti. Ja mislim da sam ja brži od njega. Znači, on može da radi što hoće, ali ja sam brži 100%. Ajde, ajde, ne, uhvatit ću te 100%. Evo ga još jedan ovde, to je i devojka, tamo je trči iza. Ne, ne, ovog neću ostaviti uopšte, ljudi. Znam ja tačno, ne, otići će tamo u rupicu. Ne, otići će, ego, ne, ušao je u ovu rupicu. A da li me zezaš, brate? Da li ti mene zezaš? Sad kad ja prođem ovde, čekaj malo, gde je nestao? Gde je nestao? Ne vidim ga. A, sad je ušao nazad u rupu ovde. Gledaj, glupa da malog. O, kako me nasamario. E, pa ovde je neka devojčica. Da, uhvatit ću. Sam... Ne, zaglavila se ispod, gle, ovo prošta mi je, ljudi, pa meni svi prolaze. Meni su svi pobjegli. E, sad će ga biti gotovi, e, sad će biti, znači, ona je ovde, čini mi se, u ovom tobogadu. Jel unutra još uvek, gde je nestala? Alo, bre, gde, gde je ona nestala? Znači, malo pre je bila u tobogadu, sad je potpuno nestala. Imam trenutno 2 minuta i 44 sekunde da pronađem ostale, evo ga, e, sad si, e, sad si moj, e, sad si moj, znači, nema šanse da mi pobjegneš ovog puta. Mislim da je pokušao, ušao mi je u rupicu ovde. A daj, brate, šta se dešava? Šta, nije mi očekivao? E, sad nema šanse da pobegne, ljudi. Čekaj, šta? Ne, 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 stani, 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 stani. Mislim da su otključili vrata posljednja. Ne, stani malo. E, gotov je ovaj, gotov je, gotov je, gotov je. Drži žuti ključ i tačno je milimetar ispred mene. Sad ću da te uhvatim, sad si gotov. Aaaa, ne, zatvori me vrata ispred nosa. Da li me zezaš, brate, ja sam najgori medved na svetu. Dvojica su ovde, moram uhvatiti bar jednog. Ovo je preteško. Pogledajte, tačno sam i milimetar iza. E, neću mi zatvoriti vrata. Ne, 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 ne. To je tačno taj sekund. Moram da uhvatim ovog malog. Znači, tačno mi je sekund ispred mene. Sekund jedan ispred mene. Gotov si. Ne, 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 ne. Yes! Pojeo sam ovog. To mi reci. Idemo dalje. Jeste skontali šta mi je pomoglo? Med mi je pomoglo. Stavit ću sad med na svaki prolaz. E, sad je svaki prolaz zatvoren. Ovdje sam isto vidio da ima prolaz. I tu ide med. Sad ste gotovi. Koliko ih je ostalo još? Mislim da ih je ostalo još dvoje. U ovoj sobici je neko 100% ušao. Znači, gde ste, gde ste, gde ste? Da li ovde ima nekog za mene? Mljac, mljac, mljac. Postavio se med bukvalno kod svih rupica. Jedini problem je što sad ne znam gde su svi nestali. Gde se kriju svi? Šta je ovo? Evo ga, evo ga, ovde je jedna devojčica i drži trenutno zeleni ključ. Imam minut da je uhvatim. Da li ću uspjeti da je uhvatim i da pobedim? Sad ćemo vidjeti. Yes, ajde. Znate koliko mi malo fale, ljudi? Znači, milimetar. A, e, to, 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 to. Ne, ladno je uspjela da uzme ključ. Gledaj ovo. Znači, sa petama sam mi. 55 sekundi neće mi pobeći. 100% da mi neće pobeći. Nećeš mi pobeći. E, ona pokušava da uđe u rupicu tamo. Ne, pobegle. Yes, pobedio sam. Uspio sam sve da ih pojedim i pobedim. A ocenite me kakav sam bio medved od 1 do 10 u komentarima. Ljudi, četvrta runda kreće sad i sad imam tačno taktiku i znam apsolutno sve što treba da uradim. Znači, sad već znam otprilike gde su ključevi. Kako beše ono? Mislim da je u ovoj sobici bio jedan ključ, 100%. Ovde je bio neki žut. Jao, zapravo se menjaju. Znači, ne znam da li ste znali, ali se uvek menjaju pozicije ključeva. I sada je recimo ovde ključ za popravljanje. Ne znam da li ste znali čemu to služi. A, ovde je tamno zeleni ključ. Znači, tamno zeleni ključ otključava ovaj kovčeg. Samo to zapamtite. Okej, idemo dalje. Znači, gde je meca? Mislim da ga nema. Stavio je ovde med, to je loše. Gde je medved, jel ga neko video? Ja ovaj ključ koji sad imam u ruci, je onaj ključ koji popravlja, sad ćete vidjeti, u dvorištu sam video da to ima. O ne, medved. Što on radi ovde? Je on glup? Znači, ja sad imam u dvorištu da potrebim neki autić i bukvalo mogu da bežim od medveda sa autom. Ključ! Jao, ne! Čekaj, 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 čekaj. Znači, ja ću ovo brzo da popravim ovako, bam, to je to! Što se upravo desilo, nemam pojma. Ali, mislim da je ona uzela ključ koji sam ja video sad. Tako je, bre! Ajde sad, uključajte žuto. I ovaj lik isto ima ključ. Dobre, dobre, dobre. E sad, da li ima neki ključ ovde koji neko nije pokupio? To me zanima sad, jako. Gledajte medveda koji radi ovde ništa, on je glup, stoji u mestu. E, ovaj lik će sad uključati ovaj ključ ovde. Dobre, i sad je uzeo Rozi. Pratimo njega, ljudi. Znači, pratimo
vratimo njega. Sećam se ja gde sad ide Roze ključ. Sad njim treba da otvori ova vrata ovde. Dobre! Ne zapravo medved ovde, to je jako loše. E sad sledeći ključ se nalazi ovde. Ja sam ga uzeo, crveni ključ je u pitanju, ali mora da pobegnem od glupog medveda. Beži! Ne zapravo, ko je ovo? Ha! Ne, zaboravio sam. Gde se nalazi ovaj ljudi? Ovo je tamno Rozi. Čekaj, stani. Ako se dobro sećam, tamno Rozi se nalazi ovde, jel da? Yes! Ne, nije. Ono, ja sam se zbunio jako. Čemu služi ovo, neka mi neko please pomogne? Koja je ovo boja? Tamne roze. Šta beše otključava ovaj ovde ključ koji ja imam u ruci, ljudi? Je to možda nešto napolje otključava? Nisam siguran. Provjerit ću ovde, mislim da nije. A da nije ovo? Jeste! Zeleni! Okej, to je to. Otključava ovaj kovčeg. Sad imam zeleni ključ. Jel beše ovo ne, ovo je sivo. Ja imam sad zeleni ključ u ruci, ali nisam siguran šta mi to otključava. Tako da moram da proverim pod hitno. Znači, zeleni ključ, mislim da vidim. Znači, zeleni ključ otključava kovčeg, ali glupi medved je ovde, tako da ću jako brzo to da uradim. Evo ga, brzo! I sad imam crni ključ. Ne. Glavne me uhvatio, za malo me uhvatio, ljudi, crni ključ otključava glavna vrata. Ovaj ključ koji sad imam potpuno otključava glavna vrata, koliko ja znam. Sad ćemo vidjeti, ako je to uspješno, mislim da ću pobeći. Yes, pobegao sam! Ne, zapravo. Nije dovoljno samo da otključate vrata. Vidite, otvorio sam kapiju, ali treba vam sad ovde šifra. Pa kako ja da znam šifru? Evo, ovdje odnosi šifru. Dobre, pobegli sam napolje. Yes! Pobegli smo! Oh my god, ne mogu da verujem. Ček, sad moramo se vratimo kući. Aha, to je u drugom delu. Ako želite nastavak drugog dela gde se vraćamo kući, kliknite svi like, kliknite gore na sljedeći video. I ne zaboravite da ovaj vajte za sada na šopu. Yes, pobegao sam na kraju.